napisao sam jedan tekst koji je bilo čisto moja fotoreportaža iz zavičaja, nazovimo je tako, to je sa Limana, ali gde mi se učinilo da bi neko trebalo da fotografiše, snimi video i napiše priču o tome kako smo navikli da prolazimo pored grafita koji slave osobe ili oblike ljudskog života koji su počinili genocid i najstrašnije ratne zločine, i napisao sam tu fotoreportažu u saradnji sa mladim koleginicama Cecom Paramentić i Divnom Prusac. I napisao sam da je Novi Sad umesto Evropske predstavnice kulture očigledno postao nacionalšovinistička palanka iz razloga što su se njegovi stanovnici navikli da ne pružaju otpor fašizmu, znači vrlo, vrlo jednostavno. Prošlo je nekih desetak dana od pisanja tog teksta, pošto ovim nacistima, oni baš nisu previše pismeni, pa dok to njima dođe do mozga i dok im neko šapne da je tako nešto izašlo, i onda je to valjda stiglo do njih, i onda su na ulazu zgrade u kojoj ja živim sa familijom napisali već standardne grafite šovinističke sa intencijom da ja budem proteran odavde i tako dalje, i što najgore od svega, to je prva videla naša čerka koja je maloletna i koja nije imala takva iskustva i, kako bih rekao, koja nije baš previše zainteresana za politiku, za razliku od sina koji je na to već sve navikao. I ono što je bilo najbolje od svega, ako se može govoriti o nečem dobrom kad su u pitanju takve stvari, jeste činjenica da je uveče ispred našeg ulaza došlo stotinu naših ljudi, to jest prijatelja, to jest ljudi koji su, podsjećam da je to bilo još uvek vreme onih karantina i tako dalje, koji nisu marili ni za koronu, ni za bilo što drugo, nego su došli da nas podrže. Pokazali su da Voice ima svoju zajednicu, da mediji Nezavisnog društva novinara Vojvodine imaju svoju zajednicu, i da je ti 100 ljudi prekrečilo te grafite, i da je u jednom momentu Dunja, dakle, gore pomenuta čerka, vraćala se iz druženja i prošla je kroz tu masu. Ja sam vidio da ona je jako sretna i ohrabrena, zato što zna da ni ona, ni tata, ni David, ni mama nisu sami. I to je neprocenjivo. Mi novinari koji se redovno bavimo fact-checkingom, već imamo tu negde listu medija koji šire dezinformacije. Ako govorimo za teritoriju Novog Sada, već imam tu neke portale koji s vremena na vreme objave neku lažnu vest. U principu, evo sad što mi prvo pada na pamet, sećam se, bio je septembar, oktobar prošle godine, kada je portal NS Uživo gotovo 12 sati pre početka jedne lokalne sednice objavio neki lažni izveštaj te sednice. Ta vest svakako je onako dosta uticala na, konkretno govorim za Liman, jedno naselje u Novom Sadu gde vlast nema primat. Ako lažnu vest objavi neki portal koji deluje na republičkom nivou, kao okej, to je lažna vest, ali neće ljudi toliko da je uzmu, onako, nije važna, ali na lokalu, kada se objave lažne vesti, one svakako mnogo više utiču na lokalnu zajednicu. U fact-checkingu važi ono pravilo: lažna vest će imati mnogo veći domet nego naša koja će to da demantuje.